Javno komunalno... A ti da upišeš ovaj master? Apsolutno. Dobro. Javno komunalno preduzeće Parking Servis završio je kompletnu sanaciju garaže Masarikova, koja je izvođena u dve faze. Korisnicima je od juče na raspolaganju 460 parking mesta, a šta je sve adaptirano i kako i kada će biti preduzimani radovi na rekonstrukciji drugih garaža u narednim minutima, saznaćemo od Zone Savić i njene sagovornice. Zona, dobro jutro. Dobro jutro, ova garaža u Masarikovoj ulici od juče radi punim kapacitetom 460 parking mesta, a na osnovu rezultata analize koje su sproveli stručnici građevinskog fakulteta bila je neophodna rekonstrukcija svih centralnih gradskih garaža, pre svega iz bezbednosnih razloga. Ova garaža u Masarikovoj prva je u nizu, a šta je sve to rekonstruisano i promenjeno u narednim minutima reći će nam Dragana Brdar iz Parking Servisa. Dragana, dobro jutro. Dobro jutro. Pa kao što ste rekli, upravo analiza građevinskog fakulteta nam je pokazala da je neophodno uraditi sanaciju ne samo ove godišnji nemar i neulaganje dovelo do toga što više nije bila bezbedna i da nismo uradili sanaciju u ovolikom obimu, garaža bi morala da bude zatvorena. Mi smo se trudili da sve radove izvodimo tokom leta, kada je manji broj korisnika u garaži i rekonstrukcija je izvođena prošlog leta i tokom ovog leta. Dakle, ojačana je konstrukcija na svim nivoima, od podzemnih do poslednjeg 13. nivoa. Potom je urađena hidroizolacija podova, naneta je poliuretanska zaštita, a osim ovih radova na rekonstrukciji, trudili smo se da garažu i modernizujemo. Pa sada u njoj imate, na primer, LED rasvetu savremenu, to je najnovija tehnologija, onda ugrađen je video nadzor. Takođe smo renovirali sve toalete, stepeništa, ugradili protivpožarna vrata, a takođe je rekonstruisana i inkasantska kućica, odnosno blagajna, tako da korisnici imaju mogućnost da na mnogo prijatniji način koriste ovu garažu i prosto je usluga podignuta na mnogo viši nivo. Korisnicima je na raspolaganju i novi lift, a na poslednjem spratu su otvorene i određene poslovne prostorije, ali tako, to je jedna od novina. Tako je, poslednji sprat je pretvoren u kancelarijski prostor, a mislim da je ono što je korisnicima možda najznačajnije upravo taj novi lift, s obzirom da se stari često kvario. Mi smo ugradili novi lift, tako da oni mogu komforno da dođu do svog parking mesta. I možda ono što je takođe zanimljivo jeste da su svi nivoji obeleženi različitim bojama. Pa sada, ukoliko zaboravite na kom ste nivou parkirali svoj automobil, sve što treba da upamtite jeste plava, zelena, žuta ili crvena boja na nivoa na kom je vaš automobil, pritisnite broj sprata u liftu baš pored te boje i vrlo lako ćete se snaći. Po uzoru na mnogi svetske garaže, to će sigurno korisnicima olakšati snalaženje. Kako deku radovi na ostalim garažama? U toku su još uvek radovi na garažama Zeleni venac i Obiliće venac, s tim da na Zelenom vencu korisnici mogu da koriste sva mesta u punom kapacitetu. Dakle, na Zelenom vencu se u ovom trenutku samo modernizuje fasada, odnosno menje se stara fasada novom fasadom. Mislim da će korisnici biti zadovoljni novim izgledom iz Zelenog venca. On je prošle godine potpuno saniran, kao i Masarikova. A što se tiče Obilićevog venca, na Obilićevom vencu trenutno je zatvorena ulica Obiliće venac od broje 2 do 16, s obzirom na to da Obiliće venac očekuje velika nadogradnja. Broj parking mesta na Obilićevom vencu biće povećan za trećinu. Tako da sada su radovi izašli iz zemlje i kreće se u stvari sa samom nadogradnjom. Zbog toga smo morali da zatvorimo deo ulice ispred same garaže, jer će teške mašine i kamioni prolaziti kako bi u stvari se radila sama nadogradnja. Ova garaža će takođe imati savremenu LED rasvetu, osvetljenje, 20.000 kvadrata i ono što je zanimljivo, imaće električne, odnosno punjače za električne automobile, pa mislim da će korisnici biti zadovoljni i uslugom u ovoj. Konstrukciji mnogo toga je poboljšano i modernizovano je, a kao što ste već mogli da čujete od moje sagovornice, obnavlja se garaža, odnosno počela je nova faza rekonstrukcije garaže na Obilićevom vencu, tako da je zatvorena ulica od broja 2 do broja 16. Što se tiče drugih servisnih informacija, gužvi u glavnom gradu još nema, nadamo se da neće biti mnogo gužve danas, čujemo se i vidimo se kasnije. Hvala ti, Zona, na ovom uključenju. Vidimo se kasnije.